Zbog čega odbornici Srpske napredne stranke u Šapcu tvrde da je Šabac već bankrotirao, da li zaduženje od 840 miliona dinara znači naša investicija za budućnost ili teret koji ćemo teško nositi. To su neke od naših tema večeras. Dobro večer, poštovani gledalci, dobro večer i gostima mojim. Živojin Vuletić je večeras ovde i Aleksandar Pajić. Dobro večer i hvala što ste ovde. Dobro večer i hvala na pozivu. Da krenemo od najvažnije stvari večeras, a to je svakako rebalans budžeta, drugi po redu za ovaj planirani, da kažem, za tekuću 2017. godinu. Čemu ovaj manjak u budžetu od 800 i nešto miliona? Pitate mene prvo. Da, prvo vas da objasnite, a onda ćemo da vidimo šta na to kaže opozicija. Pa rebalans budžeta došao je zbog ovog zaduženja od 840 miliona dinara za koje grad planira da se zaduži u narednom periodu. Ako dopustite samo 1 minut, objasnit ću vam 3 stvari koje funkcionišu u državi, a tako isto funkcionišu i u gradu. Juče sam čuo predsjednika države Aleksandra Vučića kako je rekao da je Srbija napravila značajan korak u smanjivanju svog spoljnog duga. I sad je taj dug 64,4%, što je zaista dobro, i da postoji tendencija za daljim smanjivanjem tog duga, da on bude negdje oko 60% bruto domaćeg proizvoda. Kad je 60 ili ispod 60, smatra se da je država na takozvanoj zelenoj grani, da je sposobna da izvršava sve svoje fiskalne obaveze i da je neko ko pruža poziv investitorima da tu dolaze i investiraju. Pod broj 2, svima nam je poznato da država Srbija i mnoge druge države već godinama uzimaju takozvane kredite, preventivne kredite od Međunarodnog monetarnog fonda, koje ne koriste, ali koji su tu za, ne daj Bože, za makroekonomsku stabilnost. I svi mi, i fizička lica i pravna lica, znamo da se krediti kod banaka, bilo za stan, bilo za posao ili bilo šta drugo, mogu podizati i da svaki onaj ko podigne kredit, pored toga što jemči svojom imovinom, mora naći odgovarajuće žirante. Kad kredit podiže opština ili grad, pored toga što grad jemči za povraćaj tog duga, jemči i država, zato što država je jemac i mora platiti sve obaveze ukoliko lokalna samouprava to ne bude u mogućnosti. Grad Šabac ima takav rejting da je od Ministarstva finansija, odnosno od Vlade Republike Srbije, dobio zeleno svetlo da može da se za tekuće potrebe zaduži za 1,5 milijardu. Mi to nismo uzeli, planirali smo da to bude 840 miliona, smatrajući da je to dovoljno. Zašto je došlo do uzimanja ovog duga? Došlo je zbog toga što su u ovom periodu nastala neka dugovanja koje grad mora da izmiri, a koje nismo mogli očekivati ni planirati sa jedne strane, i sa druge strane izostala su neka potraživanja koja smo očekivali da ćemo naplatiti u ovoj godini, a ne našom krivicom to nismo uspeli da naplatimo. I koja je to struktura? Dakle, mi ovdje govorimo o visokim sredstvima, dakle, govorimo o četvrtini budžeta i govorimo o, dakle, sada deficitu u budžetu. Zbog čega smo mi planirali budžet, projektovali budžet na 3,3 milijarde ako nismo kadri da ostvarimo takav plan? Pa sad upravo to hoću, ako date. Izvolite, kako da ne, ja želim da sve zbog gledalaca objasnim. Naravno, zbog gledalaca. Koje mi stavke imamo da sa ovim kreditom pokrijemo? Prvo, nismo očekivali da će sudovi da donesu odluku da predškolska ustanova treba po tužbama da plati oko 157 miliona dinara. Ali ste znali da je tu zakon prekršen, gospodine Vuletiću, dakle da je predškolska ustanova naplaćivala više cene u odnosu na one koje su propisane zakonom? Ja mislim da to nije tako, ali dopustite da objasnim. Ali sud je doneo takvu odluku. 1 minut ćemo. Izvolite. Kada je donet zakon o predškolskom obrazovanju, rečeno je da će roditelji plaćati 20% od ekonomske cene za boravak dece u vrtićima. To je bilo 2010. godine. Istim tim zakonom je rečeno da će se vrlo brzo doneti pravilnik kojim će to biti uređeno. Taj pravilnik je donet tek u decembru 2014. godine. Lokalne samouprave, poput Šapca, Beograda, Bora, Kragujevca, ne mogu sada se, mnogo. Su na osnovu toga povećale cene? Ne, oni su utvrdile ekonomsku cenu na osnovu nekih svojih parametara
kao što su, kažem, Beograd, Kragujevac i drugi gradovi, i onda su roditelji plaćali 20% te cene. Kad je donešen pravilnik, utvrđeno je da tu ima nekih odstupanja. Neki su plaćali preko te cene, neki ispod, oni koji su bili nešto ispod nisu ćutali, oni koji su bili preko podnele su tužbe. Sud je doneo odluku, mi ćemo izjaviti reviziju na takvu odluku, jer su nam 3 veštaka veštačila. Jedan je našao da je dug mnogo manji, za 100 miliona da je manji, 2 veštaka su našla da nema nikakvog duga, tako da ćemo uložiti reviziju apelacionom sudu. Da se ne bi gomilala kamata, troškovi izvršenja koji nekad mogu da budu i 3 puta veći od ove glavnice, mi smo odlučili da se postupi po presudama suda, da se to izmiri, da to grad plati kao osnivač, a mi ćemo u revizijskom postupku pokušati da to kažemo da to nije tako. Prema informacijama koje ja imam, neki su čak roditelji tužili i grad zato što im na vreme nije isplatio po sudskim presudama. Pa mogu da tuže. Grad uvek odgovara za onu ustanovu ili preduzeće koga osniva. Druga stavka, ako dopustite, kada je građen bazen, bazen je koštao nešto preko 300 miliona dinara. To niko ne zna. Sa nadležnim ministarstvom je napravljen sporazum gde se ta cifra vidi da je to tako i dogovoreno je da ministarstvo građevinarstva tadašnje i Šabac učestvuju pola-pola. Ministarstvo je uplatilo nekih 20-30 miliona, ostali su dužni još 130 miliona dinara. Šabac je morao sve to da finansira i sada je podneo tužbu protiv nadležnog ministarstva da naplati ta sredstva koja pripadaju. Znači, to je nešto što smo mi morali da dobijemo, a nismo. Sljedeće, 125 miliona je došlo na naplatu za odvodnjavanje. Mi smatramo i vodimo spor sa katastrom da to treba da plati katastar, odnosno regionalni geodetski zavod. Oni smatraju da ne treba. Znamo u kakvoj smo situacijama bili pre 2-3 godine. Opet, ne daj Bože, može nešto slično da se desi. I ako mi sada budemo išli da se sudimo ko će to da plati, ako se bilo šta ponovi ove jeseni, zime, sljedećeg proleća, jer se ovaj zaduženje odnosi i na prvi kvartal sljedeće godine, mi ćemo doći da nam izvođači neće da izvode taj posao. Uradili su posao, fakturisali 125 miliona, mi to treba da platimo, mi smo odlučili da to platimo, da bi građani, u tom smislu građani, njihova imena bili bezbedni. Četvrto još, i onda ću tim završiti, svima je poznato da holding Zorkin duguje gradu 509 miliona dinara. To je sada sa kamatama. Tako je. Bilo je oko 350. Sad je 509. Izračunali smo da je to 509. Od toga imamo zaštićeno hipotekom 240 miliona dinara. Tu imamo hipoteku prvog reda na nepokretnostima, kao što su ova zgrada holdinga, kao što su zgrada gde je Hypo Alpe Adria banka, onaj lokal, neki lokal u Beogradu od 400-500 kvadrata, još jedan objekat u Šapcu, sad ne znam tačno koji je. Znači, 240 miliona smo hipotekarni poverioci prvog reda. Muku mučimo sa direkcijom za imovinu da nam da to u državinu, da možemo da prodamo i da jednostavno koristimo taj novac za one potrebe koje su. I samo peto, moramo da završimo i neke započete projekte oko agroindustrijske zone, moramo da u prigradskim naseljima završimo kanalizacije gde treba se završi, kvantaška pijaca treba da se završi. Evo ima ovde u ovoj odluci još nekih stavaki koje je Sava park projekat, to treba da bude jedna velika atraktivna lokacija. Znači, izostali su prihodi koji su bili praktično planirani, trebali su da budu, a imamo neke rashode koje nismo očekivali i to je bio razlog za zaduživanje. Dakle, ovim se pokriva deficit u budžetu, a ta sredstva će se koristiti, kako se ovde sada naveli, za pokrivanje sudskih troškova, za investicije, Sava park, vidimo ovde da je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Dakle, to je navedeno u odluci koju su odbornici usvojili većinom glasova, odnosno odbornici vlasti, dok je opozicija... Samo jednu rečenicu, kredit je sa malom kamatom, sa grace periodom od 2 godine, znači ne plaća se ništa i posle toga ne može biti duži od 5 godina. Prema tome, da je to bilo šta alarmantno, kao što opozicija pokušava, pa zar bi ministarstvo finansija dalo saglasnost nekom nesolventnom dužniku i sebe dovelo u situaciju da sutra mora da plaća taj dug, kao što gospodin Pajić tvrdi na Skupštini. Znači, to je jednostavno...
posao opozicije da priča tako. Dakle, Ministarstvo finansija je, to je sada i vama jasno, odobrilo da može grad Šabac da se zaduži, ali ipak vi tvrdite da je grad Šabac bankrotirao. Tako je. Tako je. Zbog čega? Sve ovo što je rekao gospodin Vuletić, da pravimo budžet za 2018. godinu, možda bi bilo i investiciono ulaganje u naredni period. Međutim, Sava park, da li će se on raditi u novembru i decembru sada? Pa naravno da neće. Industrijska zona, da li će se raditi u novembru i decembru? Naravno da neće. Kvantaška pijaca, da li će se raditi u novembru i decembru? Naravno da neće. Sve su to novci koji su već potrošeni. Mi imamo deficit u budžetu od 814 miliona. To su pare koje su potrošene, koje nedostaju u budžetu. Da bi bili na pozitivnoj nuli, mi moramo da zadužimo grad za taj iznos. I još veći iznos. Da li su potrošene ili su samo loše isplanirane, a nisu? Na sljedeći kvartal, 2018. godine, na proleće. Ja se izvinjavam, to se ne odnosi novac kojim je sada grad zadužen. Ne odnosi se na 2018. godinu. Gospodine Vuletiću, rebalans budžeta se radi za tekuću godinu. To su sredstva koja su predviđena za 2017. godinu i nisu investicije u 2018. godini. To što smo mi dobili kao skupštinski materijal je zaista i vrlo smešno i degradirajuće i za odbornike pozicije i za odbornike opozicije. Trenutna vlast sve nas omalovažava takvim rebalansom budžeta. 814 miliona je deficit budžeta. To su pare koje nedostaju u budžetu da bi bili na pozitivnoj nuli. Ono što je bitno, stavke koje su navedene, a koje je večeras izgovorio gospodin Vuletić, poput Sava parka, poput Kvantaša, to su, da je to ušlo u budžet za 2018. godinu. Mi bi rekli u redu, prevarili su naše sugrađane da će to biti u ovoj godini zato što su bili izbori, zato što su morali nešto sem parkića da kažu da su uradili. Ovako, mi slušamo o kanalizaciji. Pa kada će da rade kanalizaciju? U decembru mesecu? Pa neverovatno. Druga stvar, po ko zna koji put zadužujemo Šabačku toplanu. 130 miliona je zaduženje. Ja zaista ne mogu da izbrojim koliko puta za ovih 5 godina, koliko sam odbornik u Skupštini grada, se toplana Šabačka zadužila. I to kako? Skupština grada donese odluku da se kupi energent zato što je na vekovnom minimumu što se tiče cene. Skupština donese odluku, direktor ne postupi po odluci Skupštine, ošteti grad, kako gradonačelnik kaže, za 50 miliona, šta se uradi? Niko nije kriv, taj direktor bude pomeren na neko drugo mesto, rukovodeće mesto u toplani, dovede se stručnjak za sve, gospodin Prodanović, i on, samo što je došao, ja mislim da je zaduženje oko 500 miliona samo gospodina Prodanovića u toplani Šabac. To su prosto neverovatne stvari. Pa pre 2 skupštine je čovjek uzeo 200 miliona, ja mislim. Prosto je neverovatno. Gospodin Vuletić kaže, ne znam da li je država platila 20 ili 30 miliona. Pazite, to je 10 miliona razlika. Oni ne znaju. Znači, za njih su 100 miliona. Nebitna stvar. Kada smo oko Ministarstva finansija i dozvole da se grad zaduži. Pazite, vi kada zadužujete, kada se vi lično zadužujete, vi morate da imate neko pokriće. Ovo je tragično što je gospodin Vuletić rekao, a to je da je sposobnost grada da celokupnom svojom imovinom, koju su stvarale generacije pre nas, može da se zaduži samo 1,5 milijardu dinara. To je katastrofa. To je znak bankrotstva grada, jer to je manje od polovine budžeta. Vi celokupnom imovinom grada ne možete da imate pola budžeta. To je katastrofa. To nikada nije bilo. Na jednoj sednici Skupštine
nikada se grad nije zadužio za trećinu budžeta. Vi kažete četvrtinu. Nije četvrtina. Dobro, vi računate sada kamate. Dakle, ja govorim o novcu koji je... 840 plus kamate, znači to je sigurno oko milijardu i 100, milijardu i 200 miliona. Projektovani budžet je 3 milijarde i 300 miliona bio. Prema tome, to je katastrofalno poslovanje i mi ne možemo da pričamo o rebalansu, mi pričamo o pokrivanju deficita u budžetu grada Šapca, jer su ponovo sredstva nenamenski potrošena i ukoliko dođe ponovo do intervencije Državne revizorske institucije, ja sam siguran da onih 590 miliona, koliko je nađeno u 2015. godini, će da budu ništa u odnosu na 2017. godinu. Ja mislim da gospodin Pajić ovo jako dobro razume, ali naravno priča vodi vodu na svoju vodenicu da bi ovde dezavuisao građane. Znači, ništa praktično od ovoga nije tačno. Gospodine Vuletiću, ne možete tako da kažete dezavuisao građane. Pa to je po mom mišljenju. To nije korektno i ja se vama na takav način nisam obraćao zato što mi ovde demokratski razgovaramo. Demokratski razgovaramo, ali ja sam čutao da ste vi pričali, evo dozvolite sada da ja kažem. Svako svoje argumente, dakle, veoma je važno. Pažljivo sam slušao šta pričate i pamtio. Naravno. Da, i moje pitanje jeste, dakle, da opozicija stalno proziva vlast time da kažu koliki je javni dug, koliki je dug grada Šapca, da bi građani znali. Nema duga. Grad Šabac ne duguje nikom ništa. Tražili smo od Ministarstva finansija da nam dostavi potvrdu da grad Šabac ne duguje nikom ništa. Oprostite, ali mogu ja sad, kad smo kod duga, samo da vam odgovorim? Bavite se istraživačkim novinarstvom, podnesite ili ministarstvu ili poveriocu ili bilo kome, podnesite pitanje da li grad Šabac duguje bilo kome išta. Ja vam tvrdim da ne duguje ni jednog dinara. Da je Šabac nesolventan, ne bi Žirant svakoj lokalnoj samoupravi dopustio da se ovako nešto uradi. Ovo je preventivno, ovo je preventivan kredit. Ja vam tvrdim da ovo neće biti iskorišćeno. Pa ne možete vi, ako su počeli da se rade planovi za Sava park, ako su počeli da se rade infrastruktura, da se rade trafoji, pa sad da kažete, sad je 2017. sad stajemo sa radovima, pa ćemo, kad donesemo budžet za 2018. godinu, onda platiti vama koji to radite. Ovi su ispostavili fakturu za odvodnjavanje. Mi sad kažemo, mi sad to nećemo da vam platimo, mi čekamo da donesemo budžet za 2018. pa onda će biti ta stavka pa ćemo to da vam platimo. To je čista demagogija. Ali čekajte, jel postoje obaveze ili ne postoje? Postoje obaveze... Pa znači vi ste dužni za to, gospodine Vuletić. Postoje obaveze, gospodine Pajiću, prema građanima. Da li su to tekuće? Postoje prema građanima da ih zaštitimo. Opet štitite građane. Naravno da štitimo građane. Od samih sebe? Od eventualnih. Pa vi kažete da štitimo od samih sebe, pa jeste vi dobili ove izbore ili smo mi dobili ove izbore? Građani su valjda odlučili ko hoće da ih vodi. Vi ste išli u dve kolone, jedna se zvala Aleksandar Vučić, druga se zvala Ivica Dačić, mi smo išli u dve kolone, jedna se zvala Nebojša Zelenović, druga se zvala Nemanja Pajić. Saberite ko je tu dobio poverenje građana, ili Vučić i Dačić, za koga ste se krili vi. I ko je dobio poverenje? Kolone koje su predvodili Zelenović. Ko je dobio najveći broj glasova na prethodnim izborima? Recite, gospodine Vuletić. Zelenović i Pajić, naša koalicija. Zelenović i Pajić. Tako je, pa izračunajte. Pa zašto je sad on gradonačelnik kad niste vi ili gospodin Slobodan Popović? Gospodine Vuletić. To je jednostavno tako i vi možete vi da pričate šta god hoćete. Građani znaju ko je dobio ove izbore. Građani znaju da se ovaj grad razlikuje od mnogih drugih. A šta bi vi rekli na činjenicu? Vi što bi rekli da to sada nije tačno? Prelazimo možda na neku drugu temu. Hajde da završimo ovu temu. Nemojte prelaziti sada na politiku. Politika nam je, dakle, važno nam je ovo da razjasnimo. Pustite vi Kruševac, gledajte Šabac. Vi se non stop zaklinjete, odnosno zaklanjate iza nekih drugih gradova. Navodite primere koji uopšte nisu paralela gradu Šapcu. Pa jesu, gospodine Pajiću. Pa nisu, ni jedan grad se u istoriji nije zadužio za trećinu budžeta kao što su svi zadužili. Pa Kruševac koji vodi Srpska napredna stranka je doneo odluku na Skupštini da se zaduži 900 miliona, da sagradi fabriku Jazakiju. 900 miliona su doneli odluku da mu sagrade fabriku. Gospodine Vuletiću, vama je država dala 10,1 milion
Država je dala Jazakiju da dođe u Šabac. Ali ste sve zato učinili? Ne, nije tačno. Pa gospodine Vuletiću, da ne dođe u Šabac. Gospodine Vuletiću, pustite vi Kruševac. Dajte da se bavimo Šapcem. Šabac je grad kojim vi rukovodite. I zaista hajte da se vratimo na temu Šapca i da vidimo, dakle, da li je ovo samo bila loša procena ili će zaista ovaj novac koji ste sada planirali za infrastrukturu, kako kažete, dakle ovo što su sudske obaveze, to sada nije sporno jer to morate nadoknaditi, makar se radila revizija, dakle, ali ovi troškovi koje ćete, kako kažete, uložiti u infrastrukturu, hoće li to biti uloženo? Naravno. Pa ti U projekti kom se rade. periodu? Ovo su sredstva koja su planirana do kraja marta 2018. Znači za ovu godinu i za prvi kvartal sledeće godine. Naravno da sva sredstva neće biti povučena ukoliko naplatimo nešto od ovoga što nam zaista duguju. Šta to znači? A vi ako planirate investiciju, a će... neko vam duguje, pa valjda planirate s kim ste, kojim obavezom to vratiti. Hoćete se ta sredstva naći ponovo u narednom budžetu ili šta? U narodnom budžetu za... Zavisi koliko bude potrošeno, zavisi koliko bude povučeno, zavisi šta se bude uradilo. Mi fakture koje su dospele, fakture za odvodnjavanje i fakture prema vrtiću, moramo da platimo. Pa što ne platimo? Platit ćemo, zato smo uzeli kredit da to platimo. Koji je to red veličina? 157 miliona se duguje za vrtić i 125 miliona za odvodnjavanje. To nije obaveza za odvodnjavanje, nije obaveza grada sigurno, mi ćemo taj spor dobiti. Ali ne možemo da se igramo sa građanima, sa njihovom imovinom, da ne daj Bože opet dođe poplave i bilo šta drugo, da ne radi sistem odvodnjavanja, mi to moramo da platimo, a kad naplatimo, naplatit ćemo. Pa nemojte prizivati poplave. Mi ne možemo da gomilamo troškove, ne daj Bože, ne možemo da gomilamo troškove predškolske ustanove, iako sam ubeđen da to neće biti ovako kao što sada ovde piše, moramo da platimo, ako krene na izvršenje, pa 3 put se troškovi uvećavaju. To neko mora da plati. Znači, to će biti, to je velika stavka je nastavak ovih projekata koji smo započeli da se uradi, da ne prekidamo do nove godine, da počinjemo odmah početkom sledeće godine, da se to opremi, da to bude onako kako treba da funkcioniše. Pa i mi smo dali 2,4 miliona za taj isti Jazaki koji pominje gospodin Pajić na taj način što smo se odrekli prihoda od zemljišta, prihoda od imovine i prihoda od poreza zarade na zaposlenih. I ostvarili smo opet veći prihod. Ali to su bili planirana sredstva u budžetu. To su bila planirana za ovu godinu. A u redu, nego samo kažem, gospodin Pajić kaže da nije Republika dala, pa nije Republika ni njegova ni moja, ona je svačija. To su i naše pare koje daje Republika. Mogu samo oko projekata, samo da završimo ovu priču. Znači, recite mi šta je urađeno Sava park? Koji je to projekat? Šta mi imamo u tom projektu? Koji su to milionski troškovi koji mi imamo oko Sava parka? Koji su to milionski troškovi koji imamo oko Kvantaške pijace? Pa da li sam na prethodnoj skupštini pre mesec dana pokazao snimak kako izgleda Kvantaška pijaca? Da stoji tabla na kojoj je ambrozija u visini table. Ambrozija koja je više od mene bila. Pa to vi karikirate. Pa nemojte karikirati. Nemojte, molim vas. Evo, ja pozivam gospođu Čvorić-Gubelić da ode i da snimi Kvantašku pijacu. Evo, ja pozivam i da objavimo sutra u informativnim emisijama. I sad ako nije pokošena trava, to se ništa ne radi. Ne, nego da vidimo dokle je stigla izgradnja Kvantaške pijace. Tamo ne postoji ni jedna jedina cigla, ni jedan jedini metar bilo čega da je urađen. Ni jedan jedini santimetar. A vi, gospodine Pajiću, mislite da su projekti jeftini? Pa vi... Sama dokumentacija da je to jeftino. Oprostite, ljudi, 840 miliona. Gospodin Vuletić kaže za projekte. Treba nam da završimo započete projekte. Evo imate spisak ovdje. Koje projekte? Pa koje projekte? Vi nam pričate već 10 godina da je industrijska zona spremna. Zašto sad uzimamo ponovo 260 miliona? Proširujete u novembru i decembru zonu. Non stop se radi. Pa koju zonu proširujete u novembru i decembru? Ne može trafo Šabac 5 da se radi sada? Može. I vršite rebalans, pošto niste trafo 5 predvideli budžetom za ovu godinu. Pa zato što to nije bila naša obaveza, nego obaveza EPS-a. Pa ljudi, i mi se treba da se sudimo sa EPS-om
koji vrši namjernu obstrukciju da investitori otišli iz Šapca. I otišli u Kruševac, Kraljevo, ne znam nijak gde vi želite. Pa neće niko da dođe u Šabac, to je istina. Pa ko ovde dolazi, nemojte gospodine Vuletiću, pa vidimo po nezaposlenosti u gradu Šapca. Uporedite. Pa s čim da Oprostite, dakle, uporedite? zar nije interes svih, kada to kažete, zar nije interes svih da investitori dolaze u industrijsku zonu? Ali kada to kažete sarkastično, dakle, kao da ne želite da investitori dolaze. Pa ne sarkastično, nego mi nemamo pripremljenu industrijsku zonu. Gradonačelnik kaže 7 evra je po aru, ali mi nemamo prihode od tih ara. Mi nemamo prihode od industrijske zone. Čekajte, mi imamo deficit 814 miliona i onda neko kaže, došli su investitori. Ako su došli, mi imamo prihode od zemlje koje su kupili. Koliki su naši prihodi? Ali imamo prihode, trebalo bi da imamo prihode od poreze na zarade. Dakle, koliko je, jer se većinom budžet puni. Evo, to mi kažete. Dakle, to me veoma zanima i veoma ću to da vas pitam, jer sam vas uvek provocirala za industrijsku zonu da je prazna. Sada imamo tamo investitore i imamo... Poneku fabriku. Dakle, evo, i to ćemo da pričamo sada, koliko imamo fabrika, koliko imamo zaposlenih i koliko je to prihod u budžetu. I da li je taj prihod projektovani u ovom budžetu bio u skladu sa projekcijom, dakle, sa očekivanjima ili nije? Dakle, jesmo li mi zaposlili te ljude koje smo očekivali? Tri osnovna izvora punjenja lokalnog budžeta su porez na zarade zaposlenih, porez na imovinu i nešto možda da bude oko prodaje te imovine, a treći je transferna sredstva koji dobijamo od Republike kao povraćaj. I sad ćete mi objasniti gde smo mi to zatajili. Evo da vam kažem. Mi smo imali porez... Deficit bude ovoliki. Republika će 100% biti kriva, vidjet ćete sad. Evo sad ću da... Pa evo ja vam govorim činjenicama. Molim vas argumentovano. Dakle, da razgovaramo, gospodine Pajiću, i vi da mi razgovarate argumentovano. Ali samo jedan sekund. Samo recite šta mi je tačno došlo što da kažem. Hajde da vidimo. Evo, dobili smo materijal i gospodin Vuletić i ja. Ja pitam, koliko je od zaduženja realizovano, znači dug grada Šapca, prema poveriocima? Do momenta kada je bila sednica Skupštine, dug je realizovan sa nešto oko 35%. Kamata sa 5%. I mi sad pričamo da nikom ništa ne dugujemo. Imamo deficit od 814 miliona, da li smo za glavnicu otplatili 35%, kamate smo otplatili 5% do sada i mi pričamo kao, pa nikom ništa mi ne dugujemo, mi smo solventni, mi možemo da se zadužujemo, ali to nije tačno, ljudi. Ako ste vi u roku u kome treba da platite, ti rokovi nisu dospeli, pa nije vam dug dospeo, to se ne računa kao dug. Znači, svi rokovi dospevaju u decembru mesecu. Tromesečno ili godišnje ili šestomesečno se radi obračun izvedenih radova i plaćanje. Pa za to su obezbeđena sredstva. Ako dopustite, ovo što je veoma važno. Hoću da, veoma važno, dakle, to hoću da vam kažem. Ja vas zapravo pitala, dakle, da li smo mi loše projektovali? Ovde je to glavno pitanje moje. Da li smo mi loše projektovali i predvideli i rekli hoćemo, želimo da nam svake godine bude sve veći i veći budžet, a nismo u situaciji da ga ostvarimo. Dakle, od 3,3 milijarde, kao što je bilo, sećamo se, u novembru prošle godine, 2016. godine. Ja sam upravo rekao šta su osnovne stavke punjenja budžeta. Tako je, i dakle, svi smo vas razumeli da vidimo da li je od zarada bilo očekivano. Najveća stavka punjenja budžeta jeste porez na zarade zaposlenih. Bio je 900 miliona. Dobro. Mi smo ga projektovali na milijardu, izašao je na milijardu i 100. Ako znate da je taj porez, taj procenat smanjen u korist Republike i da smo pod navodnicima zakinuti za 120 miliona, onda da nije došlo do smanjivanja te stope, mi bi sada imali ostvareni prihod od zarade zaposlenih milijardu 220 miliona. 3 puta je u odnosu na pre 2 godine povećan prihod od poreza na imovinu. Pa znači, mi smo zaista švajcarska onda, mi nema potrebe... Imali smo 4... Mi nema potrebe da se... Samo da završim. Ako ovo niste vi pričate, apsolutno, pazite, onda građani nema potrebe da gledaju ovu emisiju, jer
vi imate apsolutnu vlast u gradu, jer ovo je zaista Švajcarska, ovde se zaista živi sa visokim standardom, ovde zaista sva sela u Šabačkoj opštini, odnosno u gradu Šapcu, imaju vodu, imaju kanalizaciju, imaju rešena infrastrukturalne probleme. Pomozite nam da to rešimo taj problem. Vama nema pomoći, gospodine Vuletiću. Pa nema pomoći kad na ovakav način zadužujete grad. Vi ne zadužujete samo moju i vašu generaciju. Vi zadužujete generacije iza nas. Čuo sam, nabrajali ste tamo neke srodnike do 16. kolena. Pa nisu do 16. do 3. kolena, gospodine Vuletiću. Do 3. kolena, ali ovo nije šala što ja pričam. Možda je šala to što vi pričate, ali do 3. kolena ste zadužili grad. Ali je ozbiljno. Saša, zašto kad smo imali uplatu sredstava na kontu PDV-a od Republike sa 420 miliona, zašto je to sada 300 miliona? Ali to je za sve isto, gospodine Vuletiću. Zato što je vidio je prešao u SNS ima 500, koja je mnogo manja od Šapca. Ali gospodine Vuletiću... Zašto Ničić dobija i njegov Zaječar dobiju 360 miliona? Prvo, to nije tačno. Jeste, sve tačno. Ali ako je tačno... Sve tačno. Dajte onda, lepo kažite, hej ljudi, pazite, to nije tačno. Ali ako je tačno... U interesu da vas predamo vama. Ako je tačno... Pa nemate dobru ekipu. Pa čekajte, ako je tačno, recite, znači, ako je tačno da je samo bitno da bude stranka koja je na vlasti, pa čekajte, onda vi u interesu građana valjda treba kažete da bismo svi bolje živeli, evo mi trenutno nećemo da budemo na vlasti. Jer ako smo svi u interesu građana ovde... Svjesno. Šta je tu nejasno? Šta je tu nejasno? Ne, nejasno je da vi ne želite jednostavno da radite u interesu građana. A radit ćemo u interesu ako vama damo... Pazite, 2 godine je grace period. 2 godine vi za kredit nećete platiti ni jedan jedini dinar. A dok ćemo prihode ostvarivati? Zbog čega? A prihodovat ćemo. Načelnica financija kaže, mi ne možemo da plaćamo u 2 godine troškove kredita zato što imamo stare kredite, a za 2 godine ćemo biti u mogućnosti da plaćamo jer ćemo otplatiti stare kredite. Gradonačelnik kaže u izjavi za vreme Skupštine, kaže ovako, mi nemamo drugu mogućnost da nadoknadimo budžetski deficit od 814 miliona sem da se zadužimo. I šta tu nije jasno? Sve jasno. Pa sve je jasno. Vi ste ovaj grad doveli do bankrota. Pa ne možete sada tražite predlog, mi smo predlog nudili 18. novembra prošle godine, da ne srljate s budžetom, da ne možete uvek po nečemu biti prvi. Šta bi bio vaš predlog osim to, kako kažete, da dobronamerno predaju vlast? Ja sam rekao samo ako svi radimo u interesu građana, a ako je tačno ovo što gospodin Vuletić kaže... To se radi samo dok se ne pridobiju drugi ljudi koji nisu u Srpskoj naprednoj stranci, poput Boška Ničića, poput Vidoja Petrovića, poput Verana Matića i tako dalje, koji dobro rade u svojim sredinama, pa onda kaže, ajde promeni dres, dođi kod nas, pa ćemo mi sada malo da ti damo. Posle to, naravno, gospodine Vuletiću, od uspešnih treba prepisivati. Slažem se. Znači, ako radimo svoju interesu građana, mi treba da vidimo šta radi taj Veran Matić u Koceljevi. Slažem se. Pa pazite. Pozdravljam ga. Pa nemojte da pozdravljate, nego prepisujte od njega. Ali vi u Šapcu ne radite dobro. Radite na dovođenju investitora, radite na zapošljavanju ljudi. Pa zašto vi ne radite? Pa vaša je služba za zapošljavanje. Hajde sada da se... O čemu pričate? 4-5 iz Srpske napredne strane. Nemojte pričati, gospodine Vuletiću. I onu odbornicu što sam već rekao, i ništa drugo. Čiji je interes grad Šabac? Pa ako se uzme da je gospodin Vuletić krenuo sa temom Šabac je naš, onda je samo njihov grad. Da li je ovo teret koji mi ne možemo da nosimo? Na što ste mislili? Mislim na ovaj kredit. Ma ne, pa to nikakav problem nije. Pa mi samo da naplatimo ovo od holdinga, mi smo to anulirali. To je 9 miliona. 509 miliona. 125 miliona od Republičkog geodetskog zavoda. Koje su realne šanse da se to naplati i da grad možda ne može odustati definitivno od kredita zato što pristižu te naplate za predškolsku ustanovu? Mi smo odredili okvir koliko će se uzeti, ja ne znam,
Niko nas ne tera da mi uzmemo sve, nego smo projektovali da će to biti toliko, da li ćemo sve povući, ja mislim da nećemo. A šta znači kada kažete to pametno zaduživanje? Šta je to pametno zaduživanje? Je li ovo to pametno zaduživanje? Ako vam je ustanova napravila taj dug, nenamerno, nije samo Šabačka, napravili su i Beogradska, i Kragujevačka, i mnoge druge, pa zar nije pametnije da dug odmah platite, nego da ga trostruko više platite preko sudskih izvršitelja? Zar nije pametno da platite za odvodnjavanje 125 miliona i ne čekate ishod spora sa katastrom, jer mogu opet doći poplave? A onda ste nespremni. A čekajte, samo jedno pitanje. Zašto niste platili dug apotekarske ustanove, kada je bio 20 miliona, da ne dođete u situaciju da apotekarska ustanova duguje 200 miliona i da apotekarska ustanova više ne postoji? Hoćemo na tu temu, ali pre toga samo da vas pitam. Apotekarsku ustanovu hoću, ali dakle, bilo je ideja da se prodaje deo imovine. Dakle, bilo je ideja da se prodaje mesna zajednica, na što su reagovali i Srpske napredne stranke, pokrenuli peticiju. Dakle, dokle je to stiglo? Gde je sada rešenje? Ne znam, ali to su sitni objekti. To nije, pa pazite... To je objekat u centru grada, oprostite. Slažem se, pazite, ali to su objekti koji su... Pa ne postoji za njih ništa krupno, sve što je ispod 10 miliona... Oprostite, da razgovaramo ozbiljno. To su objekti koje su komunisti oduzeli bivšim vlasnicima posle rata. Ti objekti koriste grad, nije posao grada da se bavi rentiranjem i da uzima 500, 1000 ili ne znam nija koliko evra za neki objekat, posao je grada da pravi krupne investicije. Pa evo, znate koliko vredi dom JNA koji smo kupili, koliko vredi ono zemljište, koliko vredi zemljište kasarne. Da, ali taj dom JNA, oprostite, stoji i sada je ruglo. I evo ja vas pitam, dakle, šta je ideja? Tražimo investitora i ideja je da nađemo suinvestitora. Tu je predviđeno, ako se ne varam, 30.000 kvadrata poslovno-stambenog prostora, 12.000 kvadrata garažnog prostora, tražimo nekog moćnog suinvestitora koji će da uđe u tu priču, da se napravi objekat reprezentativan za grad Šabac, gde će se slušati i struka i sve ono što je potrebno i da mi onda napravimo dogovor sa njima šta će da pripade gradu, gde mi možemo dosta tih preduzeća, mesnih zajednica i tako dalje, da preselimo i da nas to ne košta ništa. Šta imamo? Jedna mesna zajednica, tu jedan dom, tu treba plaćati grejanje za ovo, treba... Ništa se time ne dobija. Ja kažem, možemo mi biti emotivno vezani. Ja sam vezan možda za nešto emotivno. Ali gledamo sa ovog ekonomskog aspekta, nije opravdano da grad posjeduje te male poslovne prostore koje će samo rentirati. Kada to kažete, da li mislite i na javno građevinsko preduzeće koje je takođe prodato, dakle, prostori gde je bilo javno građevinsko preduzeće i premešteno u Navi? Da li mislite na taj sistem? Tamo smo mi obezbedili dosta kvadrata, dosta prostora smo obezbedili u Navipu. I tamo je prebačeno sad to preduzeće sa svim ovim drugim preduzećima koje su tu pripala. Tu će biti još prebačene neke druge ustanove i preduzeća, neke službe. Znači, mi smo tu napravili jednu kapitalnu investiciju. U centru grada, u onako predivnom objektu, imamo dosta poslovnog prostora. Vidite kako, gospodine Vuletiću, idu ti kvadrati od ruke. Vi se odričete nečeg što vam nije potrebno da bi uložili u nešto što vam je potrebno. Šta vam nije potrebno? Mesna zajednica? Ma ne mesna zajednica, nisu potrebni svi objekti, nisu... Pa možda je ta mesna zajednica u redu, ali ja govorim načelno... Nije možda, ta mesna zajednica je u redu. Nisu nam potrebni manji poslovni prostor ili stambeni prostori koji nam prave balast. Moramo da ih održavamo. Gospodine Vuletiću, zašto niste obezbedili prostor za namenu za mesnu zajednicu pre nego... Sve ćemo mesne zajednice obezbediti. Pa pazite, pa to su jedne kancelarije ko radi u tim mesnim. Pa 17 godina ste na vlasti, niste obezbedili. Pa Saša moj dragi, pa i vi ste u Šapcu na vlasti, pa ko je direktor elektrodistribucije, ko je direktor pošte, ko je direktor bolnice, pa kako nema? Ko je direktor svih tih... Gospodine Vuletiću, kad god nešto nije u redu, vi okrećete, pa vi ste u distribuciji, vi ste u nacionalnoj službi. Pa to je činjenica, ali mi sad govorimo o prostoru mesne zajednice. Pa kakve ima veze? I mi sad treba da potrošimo emisiju da pričamo o prostoru mesne zajednice. Pa ne treba pričamo o građanima uopšte po vama. Pa treba da pričamo o građanima. Nego treba da pričamo o 30.000 kvadrata koje će neko
u domu JNA investirati. Vi ne znate ni da li mesna zajednica radi, ni kako radi, ni da li neko ulazi, to vam je nebitno. Ali kad vas pitaju za dom JNA, vi znate da je 330.000 kvadrata. Kapitalni objekat, kapitalni prostor. Kapitalni prostor, da. Dakle, kada govorimo o kapitalnim investicijama, onda ne možemo da ne pomenemo najveću greenfield investiciju koja treba da bude predmet interesovanja, dakle, svih nas, kako države, tako i grada. Iako su tu, dakle, svi smo svedoci, bile strelice na relaciji između jednih i drugih, što suštinski, dakle, ne bi trebalo kada je u pitanju jedna investicija koja je ovako važna. Šta se tu događa? Imamo li realan kapacitet da zaposlimo ljude i da eventualno onaj budžet koji ćemo tek planirati, planiramo ga više i projektujemo ga bolje, računajući te prihode od zarada, od poreza na zarade? Istinita priča o Yazakiju vam je sledeća. 2015. godine ta japanska firma je donela odluku da napravi fabriku u regionu. 30 gradova u okruženju je bilo u opciji, pa je posle to spalo na 10. Između ostalog je tu bio Šabac. Iako hoću da budem krajnje korektan, zasluga vlade Republike Srbije što je Yazaki došao u Srbiju, a zasluga grada Šapca što je došao u Šabac. Da nije došao u Šabac, otišao bi u Bugarsku. To su činjenice. Na sve načine se pokušavalo da se izbegne Šabac. Skupština Kruševca je donela odluku da se zaduži sa 900 miliona dinara da izgradi fabriku Yazakiju. Mi smo im ponudili učešće u investicijama, pored vlade Republike Srbije koja je dala 10,1 milion i grad je obezbedio 2,4 miliona na ovaj način kako sam vam ja objasnio. Koliko to milionima dinara, recite? U evrima govorim. A u dinarima, recite? Pa ne znam, sad treba da preračunam. Znam, ali Kruševac govorite u... 900 miliona dinara, pa koliko je to? To je negde 700.000, 900, to je 70 miliona. Ne, 7 miliona evra. A grad Šabac je dao 2,4. Znači, nemojte na takav način manipulisati brojkama. Hteli su da sagrade fabriku. Hteli su da sagrade fabriku, a nisu hteli... Čekajte samo malo. Hoću samo da završimo. Pa nemojte... To su činjenice. To su činjenice. Zašto su došli u Šabac? Zato što su ovdje imali najpovoljnije uslove. Da nisu došli u Šabac, otišli bi u Bugarsku. Oni biraju... Pa njima je jednostavnije da uđu u zemlje koje su na putu ka Evropskoj uniji nego u zemlje koje su Evropske unije. I zbog poreza, i zbog zarada, i zbog sindikata, i zbog svega drugog. I zbog plata, između ostalog, gospodine Vuletiću. Zbog zarada, rekao sam to, i zbog zarada koje su minimalne. Koje su minimalne, koje su tek 20% više od minimalca. Slažem se. Pa rekao sam zbog zarada, zbog sindikata koji su jači u Evropskoj uniji, zbog ličnih dohodaka, zbog radne snage. Ovdje imate veliku ponudu radne snage. Kad imate veliku ponudu radne snage, plate su niže. Kako se popunjava zona, kako Srbija napreduje ka Evropskoj uniji, a nadam se da će predsjednik države ostati pri tom stavu, bit će veća ponuda investitora, bit će veća ponuda firmi, a manja ponuda radne snage, pa će i plate onda rasti. To su tržišni zakoni koji deluju i na to, kao i na sve drugo. 2018. mi planiramo da bude puna zaposlenost. I to je nekakav plan i kompanije, da? I to je nekakav plan, jeste, i onda da se prihoduje od tih 1700-1800 radnika od te firme, da se prihoduje kroz porez koji se plaća na zarade zaposlenih i koji je glavna stavka punjena domaćeg budžeta. Da li je to jedina naša nada, gospodine Vuletiću, da mi samo gledamo u to i računamo na taj novac? Ne, pa kako? Pa mi imamo 600 hektara zemljišta koje je skoro infrastrukturno opremljeno, još 300 koje je potencijalno. To mora da se opremi. Vi ne možete nekom da kažete kao neki napravili ste fabriku. Koliko sada imamo investitora? Ali Miro, ja vas molim, ja moram prosto da se desetak je u priči. Ako neko vrati vašu emisiju koja se malo drugačije zvala, od pre 10 godina i da ste u gostima imali gospodina Vuletića, on će čuti za iste ove hektare u industrijskoj zoni. Verujte mi, ovo je bruka i sramota. Ma pustite to što ih ima, ali tu niko ne dolazi. To je suština, gospodine Vuletiću. Kako pa vi idete da vidite da je zova tamo i slikate je? Kako niko ne dolazi? Dobro, vi ako mislite na taj način da razgovarate, mislim, to je... Pazite, oni ne žele da se to priča unapred, ali najmanje 10-ak investitora. Najmanje to, oni smatruju da je to poslovna tajna, kao što
je za sve firme poslovna tajna, to možete informaciju dobiti od gradonačelnika, jer je on zadužen. On je šef te ekipe, pa ne može vam reći javno, ali možete... Pa kod vas je sve investitori žele da se to kaže, nije nikakav problem. Pa kod vas je već 10 godina poslovna tajna da će neko doći u industrijsku zonu. I već 10 godina vi čuvate tu poslovnu tajnu i jedini ko je došao je Zaki. I još nekoliko manjih firmi koje već su radile ili tek rade na teritoriji grada Šapca, ali to je beznačajno. Dobro, ali Yazaki je najveća greenfield investicija u Srbiji. U Srbiji, da. Tako je. I vlada Republike Srbije dala najviše novca za tu investiciju. Pa šta je tu sporno? Pa nije ništa sporno, samo treba da se zna. Drugo, treba da se zna da je posle obnarodovanja u Republičkoj skupštini tadašnjeg predsjednika vlade, gospodina Vučića, da u Srbiju dolazi, konkretno u Šabac, najveća japanska greenfield investicija u Srbiju. Gospodin Zelenović tada dolazi u Šabac i na televiziji Šabac uveče izjavljuje: u Šabac dolazi veliki investitor. Pitaju ga koji? On kaže: pa to ne mogu da vam kažem. Pa šta će da radi? Ni to ne mogu da vam kažem. On je čuo od Aleksandra Vučića da u Šabac dolazi veliki investitor i želeo da bude golub pismonoša koji će to prvi predočiti javnosti. Dakle, šta je sada ovde cilj? Svojatanje, prikupljanje političkih poena ili se vi, gospodo, istinski borite za interese građana Šapca? Ma nebitno je. Veoma je bitno. Pa nebitno je ko je doveo Yazaki u Šabac. Bitno je da što više investitora dolazi u Šabac. A zašto ih odvraćate stalno? Bitno je da ne bude samo jedna fabrika, ta u kojoj će se naši sugrađani zapošljavati. Mi moramo da damo lepezu drugačijih zanimanja za koje će naši sugrađani da konkurišu i da budu poslovno zaposleni. Kada kažete moramo, ko mora? Svi zajedno. Svi zajedno. Jer radite zajedno na tom planu? Pa pazite, ovde vidite dobru nameru države. Dobru nameru države da bez obzira gde se investicija plasira, da ta investicija dođe u Srbiju. Nebitno je dalje na vlasti Srpska napredna stranka ili neko drugi, investitor je bitno da dođe u Srbiju. I to je dokaz japanska investicija u Šapcu. Da li i vi možete da posredujete na tom planu? Vaša stranka ima sada dva poslanika u Narodnoj skupštini. Tako je. I to su gospodin Blaža Knežević i gospodin Boban Birmančević. Naravno, imate i vi predstavnika u Skupštini kada govorim o Šapcu. Ja sam siguran da će svojim radom u Narodnoj skupštini i gospodin Birmančević i gospodin Knežević doprineti da grad Šabac mnogo funkcionalnije u narednom periodu radi, doprineti da svi oni investitori koji su zainteresovani za dolazak u Šabac zaista dođu. Međutim, problem nastaje kada oni dođu u lokalnu samoupravu, tu nastaje neki problem da niko neće da svoja sredstva, svoj kapital plasira u industrijsku zonu. Mi 10 godina slušamo... Šta to znači? To znači da ste nekog dovodili i da je se vratio zato što u gradu nije bilo sluha da dođu? Neka kažu ko. Ja sam siguran da to znači. Ja sam siguran da to znači. Mi smo čak... Hoćete podeliti sa nama tu tajnu? Naravno, vi to vrlo dobro znate. Mi smo predstavili i vlasnika firme i doveli ga na konferenciju za štampu. On je izložio šta namerava da radi u gradu Šapcu. Niko govorite o predizbornoj, pa čini mi se 2014. godine. Tako je. Dakle, to je već pre 3 godine. Ali pazite, to je ogromna investicija. To je ogromna investicija koja je ostala u Vojvodini. Mi nismo bili... Jeste ih prvo vodili na konferenciju za novinare ili ste ih prvo vodili u grad? Pa pazite, veliki investitori u gradu, ljudi primaju platu da rade sa investitorima, da im ponude sredstva, zemljište, da im omoguće grace periode, da im omoguće razne povlastice za koje je grad omoguće. Mi nismo ti. Mi nismo ti. Da li je bilo ovakvih situacija? Veoma je važno da mi to odgovorite. Verujte. Zato što, dakle, građane sada zanima
Da li svi radite u njihovom interesu, istinski? Da vam Ili kažem, se borite samo vi za opstanak na vlast, a vi da dođete na vlast? Evo, zaista hoću da vam iskreno kažem. Ja ne znam zašto je to tako, ali to je tako. Gradski odbor Srpske napredne stranke, odnosno vrh njihov, u svo dužno poštovanje, mi smo i koalicija na Republici, sve čini da otera sve potencijalne investitore koji dolaze u Šabac. A kako to radi? Čekajte da završim. Izvolite, evo ja sam to pitao. Nemam ovlašćenje da kažem najnoviju informaciju. Veliki novac treba da dođe u Šabac u jedan prostor. I šta hoćete da kažete, gospodin Pajić je protiv toga da dođe? I gospodin Pajić vrši obstrukciju. I gospodin Pajić vrši obstrukciju u kancelariji za ulaganja, vrši obstrukciju, ali neću da kažem šta, vidjet ćemo šta i kako. Gospodine Vuletić, o čemu vi pričate? Kad kažem gospodin Pajić, ne mislim samo na vas personalno, nego na gradski odbor, na vrh SNS-a. Mislim, ovo je vrh laži koju gospodin Vuletić dozvoljava sebi da kaže. Znači, ja vam garantujem, niti ja, niti bilo koji Srpske napredne stranke nikada, znači, otkada sam u političkom životu grada Šapca, nikada nisam stopirao ni jednog investitora da uloži svoj novac u grad Šabac. A da li možete da posredujete da uloži novac? Naravno. Da li ste toliko moćni? Naravno, ja sam vrlo raspoložen. Ako mi se neko od investitora javi, da javno prikažemo šta je to što čovjek želi da plasira. Ali ako se javi nekom iz grada Šapca, da li ste i tada spremni da kao opozicija ovde u gradu Šapcu posredujete na višem nivou tamo gde je vaša stranka na vlasti? Evo primjer je japanska kompanija. Gde ćete veću saradnju između države... Dobro, a da li ste vi spremni? Dakle, evo, da li ste spremni da sve ovo što smo čuli ovde, što je izneo gospodin Vuletić, ne sme da nam da više informacija, recimo da dokažete suprotno sutra u kancelariji za ulaganje? Da pomognete tom investitoru da dođe u Šabac? Nije investitor u pitanju. Ili recimo taj novac koji treba da stigne? Baš kancelarija je u pitanju. Da se otvori kancelarija? Ja zaista ne znam. Nešto drugo, dobro, šta god. Gospodine Vuletić, ja bi možda i voleo da sam toliko moćan da sprečim jednu veliku investiciju. Verujte mi, znači, ja bi voleo možda da sam toliko moćan. Ali verujte mi, gospodine Vuletiću, ja nisam... Gospodine Pajiću, nije valjda da biste to uradili? Šta? Da biste sprečili? Ne, ja bih voleo da sam toliko moćan da dovedem velikog investitora koji će investirati u grad Šabac. Verujte mi, ja svim svojim kapacitetima se trudim da ako postoji neko ko želi da uloži novac, da promovišem svoj grad i da kažem da ovo je u interesu grada Šapca, nebitno je ko je na vlasti. Ali razumete, gospodin Vuletić kaže, ovo je smiješno što vi kažete, gospodin Vuletiću. Vi kažete, ja sprečavam dolazak velikog kapitala u grad Šabac. Pa dajte, gospodine Vuletiću, pa vi živite, vi mislite da su svi moćni kao što je moćan Dušan Petrović bio u svoje vreme, pa da utiče i na sudske odluke, i na reformu sudstva, i na reformu poljoprivrede, i na sve žive reforme u ovom gradu. Gospodine Vuletiću, pa nisu više ta vremena. Niko nije personalno toliko moćan da može da utiče na procese. To su procesi. Taj novac će doći u Šabac. Taj novac će doći u Šabac, ta milijarda dinara će doći u Šabac. O kojoj milijardi pričate, gospodine Vuletiću? Ja bih voleo da znam zašto ja sprečavam neku milijardu. Dobro, malo sam spustila da o tome porazgovarate, ali ćemo vidjeti, nadam se, o čemu se radi. Da, vrlo brzo ćemo vidjeti da li će taj novac da stigne. Onda ćemo ponovo se vidimo u ovoj emisiji da razgovaramo da li je ovaj pakleni plan uspeo ili je uspeo ovaj drugi. Ali... Gledamo reklame sada, pa onda se vraćamo, pošto nam je ostalo još nekoliko važnih tema. Idemo na reklame. Kinko, sve vrste štampanog materijala, ofset i digitalna štampa velikih formata. Izrada kamionskih cerada. Brendiranje vozila, bilborda i izloga. Izrada banera, reklama i postera na mašinama poslednje generacije. Novo u ponudi LED bilbordi. Kinko, Valjevski put, Jelenča.
teretana Urban Gym. Član Saveza Srbije za bodybuilding, fitness, body fitness i aerobik. Na 300 metara kvadratnih sa više od 30 profesionalnih sprava nudi individualne vođene i personalne treninge. Do vitke linije i zdravog života vode vas treneri licencirani od Međunarodne federacije AFBB. Urban Gym, Andrej Jovanovića, broj 6, kod hotela Sloboda. Da li grad ima plan za plan i ko će biti na listi ljudi koji bi trebalo da budu otpušteni. Hajde prvo o tome. Dakle, ste upoznati, stigla je informacija da će ipak biti višak zaposlenih u Šapcu. Niste dobili tu informaciju? Višak zaposlenih koji? Višak u javnim preduzećima. Vi imate tu informaciju. Konkretno pričamo o javnom urbanističkom preduzeću Plan. Ne, o tome ćemo naknadno, ali trebalo bi da je u gradu... Mi imamo cifru od 1422. Sve ukupan javni sektor. Ja imam informaciju da bi trebalo da bude i u Šapcu. Ja mislim po zadnjim informacijama da neće biti. Biće samo prepakovano drugačije. Radit neke druge poslove, ali neko će otići u penziju, možda će neko hteti da uzme socijalni program. Znači, niko na silu neće otići iz uprave, kao što niko na silu nije otišao ni iz apotekarske ustanove, kao što niko na silu nije otišao ni iz Plana koji pominje gospodin Pajić. Znači... Dobro, ajte onda idemo redosledom. Kakav je plan za Plan? Šta se tu sada događa, da pojasnimo gledalcima? Pa to je javno preduzeće koje se bavilo izgradnjom planske dokumentacije za sve objekte za ne samo Šabac, nego i za okolne opštine. U poslednjih 56 godina. Jeste, tako. I vi stavljate katanac. Pa nije tako, to je demagogija, Saša, pa to je... Ajte objasnite, a onda ćete vi Ja pričam zaista činjenicama i argumentima. I znamo svi da je to preduzeće dugo radilo i da je imalo kvalitetan kadar i da su sve okolne opštine koristile usluge tog preduzeća. Dolazi vreme, a samo da završim. Čekajte, samo malo. Pa to je bilo regionalno preduzeće, iako je bilo regionalno preduzeće koliko poslednjih godina? 3. Pa 3. Pa nemojte tako pričati. Pa vi ste nam pričali na Skupštini. A ko je radio za Bogatić? Ko je radio za Vladimici? Ko je radio za Koceljevi? Na Skupštini da treba da podržimo transformaciju tog urbanističkog preduzeća, da sve okolne opštine i grad Loznica hoće da im urbanizam Šabac radi projekt. To je sada tržište, to je sada slobodno. Pa znam i tada je bilo tržište, gospodine Vuletiću. Da vidimo šta mi sada... Gradonačelnik je doveo direktora, svoju drugaricu Zindović, razumete, ona stavila katanac na urbanističko preduzeće, 7 ljudi treba da ostane bez posla, vi se ne okrenete na Skupštini zbog toga, pa nemojte tako. Pa to je mrazna priča, pa to nema... Da li će, šta mi sada dobijamo transformacijom? Zbog čega se gasi preduzeće i da li će... Evo, to ću da vam objasnim, znači sa činjenicama. Kada je bila državna revizija koju je malo prepomenuo gospodin Pajić, oni su između ostalog utvrdili da ne mogu da imaju status javnog preduzeća, ona preduzeća ili one organizacije koje su se zvala preduzeća, koje nemaju ili operativu ili nemaju sopstvene izvorne prihode. Pa su rekli ne može da bude stan, ne može da bude sport, ne može da bude ne znam nija šta, fond za građevinsko zemljište su praktično bili posrednici i onda je doneta odluka da se formira jedno novo preduzeće koje će se baviti planiranjem i izgradnjom Šapca. Plan i gradnja. I to je infrastruktura. Šta je sad nelogično? Da preduzeće koje sad ima manje posla prebaci tu svoje, govorim za konkretno preduzeće Plan, tu svoju aktivnost prebaci u preduzeće infrastruktura. Sve dalje funkcioniše. Jedan deo radnika će preći u infrastrukturu, jedan deo će preći u lokalnu samoupravu, niko neće ostati bez posla, onoliko koliko je potrebno za planiranje tog preduzeća, jer druge opštine nisu naručivale planska dokumenta, imali su privatne planere, imali su neke druge, svaki gradonačelnik, svaka skupština imala pravo da odredi ko će da im planira. Da li tu ima politike ili nema, ja ne znam, ali je i nebitno. Verovatno se vodili nekim ekonomskim računicama. To preduzeće sada se utopilo u ovo preduzeće infrastruktura sa onim kadrovima koji su potrebni i sa onim kapacitetom koji je potreban. Svi ostali radnici su preraspoređeni na neka druga mesta.
Dakle, neće biti viška, neće biti otpuštanja. Hoće li biti mogućnosti socijalnog programa? Ko želi, naravno. Dakle, šta je vama tu sporno? Informacija pre Skupštine. Ljudima je rečeno da su tehnološki višak. Ljudima je rečeno da ostaju bez posla. To ćemo vidjeti. Nemojte tako. Drugo, pa dobro, ne, vi možete, pa pazite, vi donesete odluku da zaposlite 30 zdravstvenih radnika u Dom zdravlja. I mi vam kažemo to nije u redu, vi kažete jest. Opredelite sredstva iz budžeta, onda kada se dese neke stvari da neki lekari neće da rade kampanju za Vuka Jeremića, vi uzmete pa otpustite ljude, ti ljudi vas tuže, dobiju... Pričate jedno te isto. Pa dobro, ali čekajte... Trebalo bi da se sve ostane bez medicinskog osoblja. Pa čekajte, to nije stara priča. To je nova priča, gospodine Vuletiću, jer su oni dobili na sudu, vi ste ih vratili na projekat. Da, i oni će morati da... Počeli su da rade i treba da rade i dobro je što su počeli da rade. Treba šansu lekara i medicinskog osoblja. Pa niste trebali da ih otpuštate. Pa vi ste radite sve politički, o tome vam pričam. Dobro, gospodine Pajiću. Dakle, ima li tu odgovornosti, konkretno za ovaj slučaj gde su radnici otpušteni, pod kakvim god izgovorom, ali oni su pravno... Ja ne znam da li tu postoji odgovornost i ko je to uradio. Ako postoji krivično-pravna odgovornost, ona će biti. Ako postoji materijalna odgovornost, ona će biti. Ako postoji disciplinska odgovornost, onom ko je to uradio, ona će biti. Po meni nema viška, ima manjka zdravstvenih radnika, dobrih lekara i medicinskih sestara. Treba svako selo da ima nekog ko će da mu pomogne u takvim situacijama. Nebitno je da li je to primljeno, da li... Pa ja sad ne znam zašto su oni otpušteni, da li je bila takva organizacija ili nije. Ja sad ne mogu to, nisam kompetentan, ne mogu se baviti svime i svačim, ali znam da su vraćeni, da se niko nije žalio na ta rešenja presude o vraćanju, zato što su ti ljudi potrebni da rade. Da li su se žalili za oštećen budžet, gospodine Vuletić? Čime je oštećen budžet? Pa čime? Tako što ste na ta mesta primili druge radnike. Sad na tom projektu postoji više zaposlenih nego što ste projektom predvideli. Neko ko je odgovoran za to, on će verovatno odgovarati ako postoji... Pa vama ne odgovaraju ljudi za 50 miliona, gospodine Vuletiću. Za koji 50 miliona? Pa za 50 miliona koje gradonačelnik kaže da je oštećena toplana. Nije oštećena toplana, ni za dinar. Znači, gradonačelnik ne govori istinu. Pa ja ne znam, gde ste vi to čuli, on tako to sigurno nije rekao. Na Skupštini grada. Morat ćemo nekoliko rečenica da kažemo i o apotekarskoj ustanovi, imajući u vidu da su dugovi sada negde oko 152 miliona, da su radnici svi, oni su namireni, uzeli su socijalni program. Tako je, država je to sve uradila, nije budžet koštao ni dinara. Da, i većina njih radi sad kod privatnika. Da, ali po sistematizaciji njih je trebalo 8 da ostane na poslu, sada ima samo jedan direktor. Niste upoznati sa tim detaljima. Ne znam tu informaciju, znam da treba od zakupa do kraja godine još da se dobije 58 miliona. Izdavanjem... Da, tako. I znam da je dug apotekarskih ustanova, da će to biti dato dobavljačima, da je dug apotekarskih ustanova Srbije u ovom trenutku preko 10 milijardi. Sačekajte, molim vas, da završimo ovdje. Preko 10 milijardi dinara, da samo apoteka Pančevo duguje skoro milijardu dinara. Da li ste vi u obavezi da nadomestite taj dug od 152 miliona? Ne, nikakvu obavezu nema grad Šabac. Ni izdavanjem prostorija? Izdajemo prostorije. Da. Izdajemo prostorije i čak smo i prodali jednu prostoriju, koliko se ja sećam. Jedna je samo izdata. To izdavanje ne ide baš onako kako ste očekivali, čini mi se. Ide onako kako traži tržište. To je ono što je grad mogao da uradi. Pa šta je mogao grad uradi? Dali smo nekoliko puta i neke pomoći tim ljudima koji su naši građani, ali svi znate, sad će opet gospodin Pajić da kaže, opet na državu. Ali ko je kriv što je donet zakon koji kaže, koji je limitirao cene i marže u državnim apotekama, koji ih je naterao ista ta državna revizija, da moraju da sprovode javne nabavke za nabavku lekova, to ništa privatnici nisu morali da rade. Sačekajte da završi, pa ćete onda da replicirate. Ko je kriv što republički... Pa direktor i upravni odbor, gospodine Vuletiću, pa onda kažu nisam sposoban, dajem ostavku. Gradonačelnik kaže... No, gospodine Pajiću, a dozvolite završim. Pa kakva sposobnost može da bude? Nemojte pričati demagoški. Vi ste sa 20 miliona doveli do 200 miliona. Ko mi? Pa vi, vaš direktor... Pa smo mi doneli zakon, pa šta može direktor... Pa gradonačelnik je predložio direktora apotekarske ustanove. Pa 8 meseci neće Republika recepte da plaća.
Ko kaže to? Ja kažem. Pa to nije tačno. Tačno. To nije tačno, gospodine Vuletiću. Šta su rekli beogradske apoteke? 8 meseci neće da beogradske apoteke, mi pričamo o Šapcu. Po 6 meseci neće da plati. Pa nije tačno, gospodine Vuletiću. Nije tačno. Pa zašto su? Zbog menadžmenta su upali u dug. Pa gospodine Vuletiću, vidite ovako, ja ako ne mogu da nabavim dovoljno prihoda za funkcionisanje svoje porodice, ja kažem, ja nisam sposoban da vodim svoj... Pa kako nije neuporedivo? Pa pazite, vi kad dođete na odgovornu funkciju... Da ste ga postavili, ne bi mogo to da radi. Kad ste vi zavezali ruke i noge i terali da trči 100 metara. Gospodine Vuletiću, neko ko ne može da radi takve stvari, kaže ja ne mogu. Dobro, gospodine Pajiću. Dobro, moje pitanje je zbog čega ste na sednicama Skupštine grada usvajali završne račune u kojima je bio manjak? A šta smo mogli da radimo? Šta je alternativa bila? Šta je alternativa? Nema alternative bila. Kako nema alternative, gospodine Vuletiću? Apotekarska ustanova mora da ima svoj menadžment. Sa finansijama, sa svim tim. Nema ništa. Evo, nema ga sada. Nema ga sada. Ne postoji. Postoji samo jedan direktor. Postoji direktor, mora apotekarska ustanova da ozdravi na način koji je primeren tržištu. Da li može, dobro da vas pitam to, da li može da ozdravi? Ako šabački menadžment nije bio dobar, zašto menadžment nije bio dobar po celoj Srbiji? Dobro. Da li može da ozdravi? Šta to znači? Da li sada izdavanjem ovih prostorija, taj novac, šta je tu dalje plan? Plaća se dobavljačima, dugovi se anuliraju, kad se dođe na nulu, onda će se vidjeti šta i kako. Moraju onda da postave menadžment koji će pod jednakim uslovima. Da li plaćaju od toga dugove? To vas pitam. Dakle, da li ovih 150, to sam vas malo čas pitala. To se smanjuje. Sa jednom izdatom apotekarskom, sa jednom izdatom... Izdavaćete i ostale? Sve. Neće biti prodaje objekata ili hoće? Ne, koliko ja znam neće. Dakle, izdavaćete dok dugovi od 152 miliona, čini se to posljednja informacija. Pa pazite, to bi bilo veći zakup. Ali čekajte, ako ćete da samo pričate sa gospodinom Vuletićem, onda niste trebali mene da zovete. Oprostite, dakle, daćete vašu rečenicu u trenutku kad bude bilo potrebno, hoću da samo razjasnim. Ja uvijek dajem samo po jednu rečenicu, to me je problem. Ali nije u redu reći, a samo ste izdali jednu, a to su vam male pare, a znate da je plan bio da se izdaju pod uslovima da se prime i radnici koji su bili. Da, to je bio plan. I ti apotekari imaju, vlasnici imaju svoje radnike. I ako treba još da prime i ove druge, pa on onda neće da plati zakup koliko je to tržišno i hoće da plati manje. Znači niste dobro planirali. Pa, gospodine Vuletić. Evo isplanirate vi, gospodine Pajiću. Evo mi ćemo vas predložiti za direktora, a hoćete honorarno raditi. Nemojte mene da predlažete za direktora, gospodine Vuletiću. Pa vi non stop odgovornost prenosite na nekog drugog. Ako je Skupština izabrala direktora apotekarske ustanove, ako je Skupština izabrala upravni i nadzorni odbor. Ali evo kažete šta je plan. Dakle, evo ja vas sada pitam šta je plan. Čekajte, da li se neko ne pita? Zašto se neko ne pita? Zašto smo mi dali 4,7 miliona da nam neko uradi studiju šta mi treba da uradimo da bismo izašli iz te krize. I ta studija rekla, izdajite objekat. 4,7 miliona to košta. Čekajte, na 180 miliona, koliki je dug bio tad, vi dajete da nam neko kaže izdajte objekte. I šta se sada dešava? Radnici su ostali bez posla, imamo mali prihod od izdavanja objekata. Niko nije ostao bez posla. Uzeli su socijalni program, koliko ja znam svima. A šta to znači? Socijalni program znači nije ostao bez posla, radi i dalje. Dobrovoljno uzeli socijalni program. Pa šta to znači? Ostao je čovjek bez posla. Bez obzira što... Dostaje novac da ga nađe, da investira sam negdje. Pa dajte, gospodine Vuletić. Moramo da završavamo. Nadam se da vama ne treba da se plati da biste dali neko rešenje ovom, pošto vas pitam sada, dakle, šta bi bilo rešenje. Evo, ja ću vam reći ovo. Da, ja vas pitam to. Rešenje, kada je biran direktor apotekarske ustanove, trebalo je izabrati čoveka koji ima jasnu viziju kako to treba. Kada je biran upravni odbor na istoj sednici Skupštine... Jel imate vi kandidata ko bi to mogao da bude? S ove ruke ćemo to podržati ako imaju. U ovoj situaciji, kada je dug 200 miliona, niko nema kandidata. Ovo je 150. Ali kada smo imali dug od 20 miliona, tada je moglo i tekako šta da se uradi. Ko bi to bio? Što nije konkurisano? Mi imamo više kandidata i mi o tome nismo razmišljali jer nismo imali priliku da predložimo svog kandidata, pošto je to bilo apsolutno pravo gospodina Zelenovića, jer je on pokušao kandidata koji uopšte ne ispunjava uslove
da predloži za direktora Neke formalne publikacije. stvari se drže, samo neki formalni stvari. Pa za vas je zakon formalna stvar, gospodine Vuletiću, pa zakon je zakon, bez obzira da se on vama sviđa ili ne. Dobro. Pa vaš predsjednik kaže što se one sudije drže zakona, što su oslobodile Mišković. Da, a čega se drže ove sudije? Čekajte, i završavamo emisiju time kako su sudije sudile u vašem slučaju kada ste vi bili branilac. Pa pazite, da vam kažem, ja mislim da prvo taj predmet nije završen, drugo još ima predmet. Dobro, ali prvostepeni postupak, da kažemo, zarad... To je po mom mišljenju sramota šta piše u toj presudi, ali neću da je komentarišem, jer mislim da nije dobro. Ja možda i kao odbornik i kao advokat ne komentarišem, ali pazite, ali kad komentariše član vlade, a gospodin Pajić je član vlade, to je direktni pritisak na sud. Čuli ste za govornicom, on stalno najavljuje neke tužbe, optužnice, presude, sudije je napravljena je sad, napravljena je čitava papazjanija je napravila sa pravosuđem. Jedna reforma, druga reforma, jedni skinuti, pa vraćeni, posle primani neki drugi. U nekim reformama je učestvovala i vaša stranka. Jeste, ne kažem. Sad se sudije plaše ponovo lustracije. Pa nemojte, gospodine Vuletiću. Ponovo se plaše, pazite, pa zašto gospođa... Čitavu emisiju gospođa Čuvarić-Gubelić. Zaista, sljedeći put pozovite gospodina Vuletića, svatko se ispričajte s njim da ja ne moram da se borim za jednu rečenicu. Dobro, reći ćete. Ključnu ćete rečenicu sad reći. Zašto predsjednica sudija Dragana Boljević, predsjednica sudija državnih Društva sudija Srbije. Zašto kaže da izvršna vlast vrši strahovit pritisak na sudije i tužioce? Zašto ti sudije, ako su sposobni, ako su dobri, pa zar je moguće da puste da predmet protiv Karića zastari? A njegov brat i supruga... Pustite Karića, ovde je u pitanju predmet protiv Pajića. Pa isto je, ovde je u pitanju... Ovde, gospodine Vuletiću, ovde je u pitanju politički proces koji vodi Nebojša Zelenović protiv mene i gospodina Mijajlovića, zato što ukazujemo na probleme grada Šapca. Koje probleme? Kažete da je pokrao nešto, da je on lopov. Pa to će sud da kaže, gospodine Vuletiću. Pa je li to dolikuje članu vlade? Može li se birati... Da gradonačelnika nazove lopovom? O čemu pričate, gospodine Vuletiću? Vi ste pokrali, to ste rekli. O čemu pričate, gospodine Vuletiću? O čemu pričate? Pa to je stvar elementalne kulture, morate da poštujete instituciju. Gospodine Vuletiću, ja ne znam komentarišem odluku. Da li je sud doneo oslobađajuću presudu po tužbi Nebojša Zelenovića prema meni? U prvom stepenu, u jednom predmetu, da. Odbijen je tužbeni zahtev i time da završimo. Ima drugi, ima okružni sud, viši sud. Dakle, žalit ćete se. Dobro. I dalje ću se braniti sam. Hvala. Sami ste se branili. Naravno, gospodina Vuletića i gospodina Zelenovića. Dokle god vrše pritisak na pravosuđe, sudije koje su mlađi, koji nisu baš sigurni u svoje znanje, oni će se povinovati, primenit će princip samodiscipline, jer se plaše lustracije, plaše se šta će biti. Ali pazite, ovo je pritisak na sudstvo. Ovakav govor advokata je pritisak na sud. Nemojte da govorimo, jer je cilj da nam institucije budu nezavisne na kraju krajeva i vi se zalažete za to. Ja sam želela samo da to... Su nam Evropljani rekli prvo da je to ne valja. Da, ja sam želela da to... Ne mogu biti zatvoreni nikad. Vama čim se donese presuda koja... gde vi niste uzeli... Ja sam želela da vam dam šansu da vi sada poentirate, jer vam je to bila konferencija, tema konferencije za novinare danas i želela sam da zapravo to iznesem kao ovde činjenicu, ne želeći da ulazimo dublje u ceo... Da li treba šta komentarisati? Ako vi nekom kažete da je lopov i da je nešto pokrao, bez ikakvih dokaza, i da sud kaže nisi kriv, zar treba poverovati istom tom sudu koji kaže da je Vulin u 20 nešto puta išao da od tetke donese pare? Ali gospodine Vuletiću, ovo je slučaj protiv Aleksandra Pajića. Aleksandar Pajić je rekao da je neko pokrao nešto, da je neko lopov. Gospodine Vuletiću, vi ste otprilike u mnogo procesa i uopšte ne pričamo o istom procesu. Moramo da privodimo kraju. Ja sam tužen zbog sasvim neke druge stvari. Vi ste tražili veštačenje
da je gospodin Zelenović bio neuračunljiv sa duševnim bolovima. To vi karikirate, to niko nije tražio. Molim, niste tražili veštačenje psihijatra za gospodina Zelenovića? Veštačenje se traži da se utvrdi visina duševnog bola, a ne da se utvrdi da li je neko uračunljiv ili nije. Ja sam tu rekao, da svaki ministar donese potvrdu od neuropsihijatra. Ako mogu tu rečenicu napokon da i ja izgovorim. Možete, kako da ne, izvolite slobodno. Hvala lepo na kraju emisije da i ja kažem jednu rečenicu. Znači, traženo je, gospodin Vuletić je kao pravni zastupnik gospodina Zelenovića tražio veštačenje psihijatra da je gospodin Zelenović bio sa velikim duševnim i psihičkim bolovima. Ja sam rekao, nema problema nikakvih, meni nalaz veštaka, priznajem i veštaka i njegovo veštačenje. Ako se dokaže da je imao visoke duševne bolove, da je imao povredu ličnosti ili čega već, on je morao da bude ili u dnevnoj bolnici ili na odeljenju psihijatrije da bi veštak to utvrdio. Ako je to tačno i ako su stvarno ti bolovi bili veliki, ja ću platiti, prvo je traženo 500.000, pa posle 300, ali postavlja se pitanje, sa tako visokim duševnim bolovima, da li neko možda upravlja budžetom od 3,3 milijarde? Da li neko možda bude gradonačelnik? A onda, ako nisu ti bolovi veliki, ja ne treba ništa da platim. Na sledećem ročištu već gospodin Vuletić je povukao veštačenje. Da li neko može da bude pomoćnik ministra čiji je vokabular da je gradonačelnik lopov, da je nešto pokrao, da preti, da ucenjuje, da bilo šta drugo, bez ikakvih dokaza? Pa pazite, pa uz... To uopšte nije predmet. Pa jeste predmet. To nije uopšte taj slučaj. Pa svi znamo, pa Srpska napredna stranka, odnosno neću da generalizujem, mnogi ljudi Srpske napredne stranke poštuju. Gradski odbor, čiji je gospodin Pajić ovde predsednik, želi da gradonačelnik, bez obzira ko on bio, a posebno neko ko dobro radi svoj posao kao Zelenović, bude njihovo tirač. Pa vidimo kako radi. Ne može to tako. Dobro, mi završavamo da ne bi još išla neka tužba i slično. Mislim da je sigurnije da sada završimo, a bit će prilike da ponovo govorite, jer nismo večeras. Ja mislim da se premerite vreme, pa mislim da ste govorili podjednako večeras. Izborio sam se za mali. Ako ništa sad ste, imali ste sada šansu da ispričate, da briljirate na kraju. Hvala vam lepo što ste bili večeras ovde. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji, ja vam želim prijatno večer.